Pa ja duete volim da mi idu jako spontano, ne volim baš planirati unapred, ali ovak neko ko mi pada na pamet Z++. Pozdrav svima, ja sam Mijač i ovo su odgovori na vaša pitanja. Pa trenutno nemam neku želju kao da aktivno radim na tome, ali ako dođe neka prilika bi, jer mi je puno lakše pisati na engleskom nego na hrvatskom. Dobro, jako jednostavno. Iskreno mislila sam da će mu padat, ali zapravo uopće nije problem. Ajme. Moj žak je odlično, vjerojatno trenutno spava. Tako da, da, nije komplicirani pas. Aha, joj, ne mogu vam nabrojati koliko ih ima, iskreno, ne znam. čak nažalost ništa, jedino sam u Sephori kupila ruž, ali ono, samo smo radili, nisam ništa igla kupiti. ne znam koliko imam tetovaža, kao kada sam krenula s jednom mi je dugo trebalo da krenem s drugom i onda nakon druge sam ih istetovirala još, ne znam, mislim da je oko 20-ak. Najdraža mi je možda pčelica koju imam tu na ruci. Ne znam, jednostavno je jako lijepo napravila taj dizajn. s kim bih voljela duet? Pa ja duete volim da mi idu jako spontano, ne volim baš planirati unaprijed, ali ovak neko ko mi pada na pamet Z++ bi ono, mislim da bi super to napravili. Pozemnica.